Dobro večer svima, dobro večer drage moje i dragi moji. Ich hoffe, dass es Ihnen gut geht. Nadam se da ste dobro. Ich hoffe, dass es euch gut geht. Gut geht. Es geht gut. Ich hoffe, dass es euch gut geht. Ili ako vam persiram, onda ću reći es geht Ihnen gut. Ovo je prvi deo današnje emisije, prvi deo emisije i samo jedna kratka tehnička proba, da li me čujete, molim, jedan kratak odgovor pa da možemo da krenemo dalje. Guten Abend, Slavice Stanojević, willkommen zurück, dobrodošli nazad, Slavice. Hvala vam, Slavice, prvo srce je tu. Ok, danas se bavimo jednom zanimljivom temom, beim Arzt, kod lekara, beim Arzt, znači nećete reći in der Arzt ili in dem Arzt, nego beim Arzt. Onda im Krankenhaus, možemo reći im Krankenhaus, u bolnici, im Krankenhaus, in dem Krankenhaus, i ovo je prvi deo lekcije, drugi deo emisije ćete pogledati za nekih sat i po dva. Dakle, ovako smo vidjeli da je efikasnije kad vam dajemo lekcije deo po deo, onda se više vas guten Abend, neven bućan, guten Abend, više se vas uključi i vidim da ste aktivniji i da ponavljate. Onda ponovite u međuvremenu staru lekciju i idete dalje sa novom lekcijom. Da vidimo, das Krankenhaus, bolnica, das Krankenhaus. Što je haus, das Haus, ako je onda Krankenhaus, Kranken su bolesni, Haus, das Haus, Krankenhaus, kuća bolesnih. Das Krankenhaus. Das Kranken, bolesni, Haus, kuća. Der Kranken, pa sad Wagen, der Wagen. Der Wagen. Dakle, imamo der Wagen. Vidanka Marković, willkommen zurück, guten Abend Ihnen. Uvek se radujemo vašim lajkovima i vašim srcima. Tako da slobodno ostavljajte, uzvratit ćemo velikim srcima. Ok, der Krankenwagen, sanitetska kola, das Krankenhaus, bolnica. Der Notarzt, dežurni lekar, not. Kad kažemo ist in not, to znači on je u nekoj situaciji koja je hitna. On je u hitnoj, on ima potrebu za nečim hitnim, ist in not. A Notarzt je dežurni lekar, znači onaj koji je hitno dostupan. Die Notaufnahme. Pazite ovo, hitna pomoć, Notaufnahme, reč aufnehmen je primiti, znači hitan prijem, die Notaufnahme, hitna pomoć, prevodi se kao hitna pomoć, a zapravo znači u suštini, bukvalno prevedeno, znači hitan prijem, Aufnahme, die Aufnahme, der Notarzt. Kako ćemo za ženski rod reći? Pitanje za vas. Ako je der Arzt, lekar, kako je lekarka? Evo, pomoći ću vam. Ovo A dobija one dve tačkice iznad, znači pa će biti takozvani umlaut, jel tako, preglašavanje, pa onda A postaje E, not Ärztin, i dodaje se in ovde na kraj, ovde. In, kao i uvek, za ženski rod se doda in, jel tako, to se sećate. Ako se ne sećate, pratite nas i dalje pa ćete se sećati. Edin Rijalda Pepić. Ok, super, hvala lepo. Der Notarzt, Ärztin, lekarka. Seit wann sind Sie krank? Od kada ste bolesni? Krank. Sad smo rekli Krankenwagen, jel tako? Evo ovdje smo imali Krankenwagen. Sad imamo krank. Seit wann, od kada? Seit wann sind Sie da? Od kad ste tu? Seit wann sind Sie da? Od kada ste tu? A seit wann sind Sie krank? Od kada ste bolesni? Od kada ste bolesni? Seit wann znači kada? Wann waren Sie beim Arzt? Wann waren Sie? Waren je preterit. Wann waren Sie beim Arzt? Kad ste bili kod lekara? Wann waren Sie beim Arzt? Wann je pitanje. A wen je nešto drugo.
Ven je nešto drugo. Nemojte mešati van i ven. Ven i als. Als ich Kind war, kad sam bio dete. Als ich ili kad sam bila dete. Als ich Kind war i wenn ich in New York war, kad sam bila u New Yorku. I ovo seit wann. To su 3 različite stvari. Ako hoćete da razjasnite detaljno sve koje je razlika između svega ovoga, idite na naš web sajt nemački abc24.com, samo 24 evra košta godišnji, celogodišnji pristup svim našim sadržajima. Dakle, tamo možete detaljna objašnjenja naći kako funkcioniše nemačka gramatika, kakva je razlika između wann, wen i als, recimo jedna od tema koje tamo obrađujemo. Aha, evo Slavica Stanojević kaže die Ärztin, tako je Slavice, tako je, ispravili ste se, die Ärztin, seit wann sind Sie krank, od kada ste bolesni? Ok, podsjećam vas da smo za vas napisali knjigu 113 najvažnijih rečenica na nemačkom jeziku. Knjigu možete da skinete putem našeg web sajta ebook.nemački-abc24.com. I idemo dalje. Welche Beschwerden haben Sie? Beschwerden, sich beschweren, kad je to glagol, onda je žaliti se. Kakve žalbe, odnosno tegobe imate? Kakve žalbe? Ich beschwere mich. Ste pisali nekad pismo pritužbe? Beschwerdebrief. Beschwerdebrief. Recimo, proizvod koji sam naručio je pokvaren. Preko interneta sam naručio usisivač, ali usisivač je pokvaren. Pristigao je pokvaren. Beschwerdebrief. To je pismo pritužbe. A ovo je welche Beschwerden, sad u kontekstu lekara. Welche Beschwerden haben Sie? Kakve tegobe imate? Welche, to je zamenica, upitna zamenica. Koje? Koje? Welche, koje? Ili kakve tegobe imate? Koje tegobe imate? Welche Beschwerden haben Sie? Haben Sie erhöhte Temperatur? Imate li povišenu temperaturu? Erhöhte. Pogledajte ovo hoch. Reč hoch znači visoko, a hoch, te znači povišeno. Kao i mi, visoko, visoko, šeno. Povišeno, je li tako? Vidite kako funkcioniše slično nemački i naš jezik. Logika je negdje slična. Hvala vam na velikom broju lajkova, hvala vam na velikom broju, na nekoliko srca također. Sad vidim da su pristigla. Dakle, pitanje je haben Sie erhöhte Temperatur? Imate li povišenu temperaturu? Haben Sie erhöhte Temperatur? Sie haben, ovo je haben Sie, to je onda persiranje. A kako ćemo reći imaš li ti? Imaš li ti povišenu temperaturu? Recimo dođe dete kod lekara. Kako ćemo reći imaš li ti dete povišenu temperaturu? Prvo detetu se obraćamo sa du, je li tako? Najčešće sa du. I onda je pitanje hast du. Hast du. H-A-S-T. Hast du erhöhte Temperatur? Imaš li povišenu temperaturu? Ich habe, du hast. Ja imam, ti imaš. Sie es hat. Ona, on, ono ima. Hat. Habe, hast, hat. I onda u množini wir haben, ihr habt, vi imate, sie haben. Vi u persiranju imate ili oni imaju. Sie haben erhöhte Temperatur. Hast du, Imrat Čindrak Hasanović, hvala na odgovoru. Vidanka Marković, hvala na odgovoru. Slavica Stanojević, od srca hvala i vama Slavice. Ok, mi se vidimo oko 9 sati ponovo. Ovo je bio prvi deo emisije, nemački sa Draganom, nemački-abc24.com. Hvala vam što ste tu. U nastavku emisije čućemo još zanimljivih razgovora koji će vam služiti u kontaktu sa lekarom. Bis bald, tschüss!